Tako vam je to kada Ana hoće da vas uveže ovako mikrofonski. Pomaže Bog i dobrodošli na 89.4 Bum Bum Radio, naravno i Otvorena vrata. Ana Paričić i moja malenkos. Da. Gde ste imči? Ja ovde od tri čoveče. Da, jeste smorila, nisi? Nisam. Bila malo dosadno dok ti nisi došao, ali... Da. Raspoložena si, jesi? Uvijek. Šta ima novo, kako ste? Odlično. Super. Svi ste super, sve kako treba. Imaćemo danas sjajne goste i kao i uvek odlučnu emisiju, pre svega sjajnu muziku. Ono što je bitno za pozdravljeno sve slušalce, ma gde bili, ma gde slušali u 17:27, a sponsor Tačnog vremena, nameštaj Matis. Šta ne radim pre svojim kanapima? Da, me ulezalo. Da, i naravno počinjemo uvek veselo, idemo u susret jednom lepom datumu, da će žene da se raduju, ne zbog pažnje, nego pokloni ono. Šta pada? Pada 8. mart. Pada 8. mart, da. Pada 8. mart, pa ne znam. Sreda. Jel... Jaaa! Jedno čekam! Super! Da, poziv, znači sledeća sreda, samo muški gosti, molim vas, da, Ana, pola je moje. Znači, ono može to je onaj parfeme unisex, može to Calvin Klein, recimo, to je sve po pola, može Yelp, može šta god. Da, može, može. Prada je onako malo više muški, ovaj fazon i tako dalje. Ovaj, baš volimo poklone. A kad je neki bre dan muškaraca da mi to nešto dobijemo? Ne, možemo da... Odmah deveti. Deveti. Pa to nije sreda. Ne, 8 plus 7 to je 15. 15. je Dekijev dan. E, onda ću ja ovaj, da naručujem poklone, a nadam se da ćete biti onako izdašni kao i uvek. A inače, 8. marta rezervišite dan za uživanje sa vašom lepšom polovinom u Hollywood Landu, u zvezdu Granda Milana Mitrovića, uživajte u prelepom restoranu i bogatoj kuhinji, upustite se u bazenima, spa centrima i noćnom kupanju. Cena 1200 dinara, pozovite 063-310-310. Ajmo odmah mi na ono što je najlepše na svetu posle dece, a to je muzika. Kada je muzika, onda je to lepa muzika. Kada je lepa muzika, prva asocijacija Charter Band, stigo nam je Miki. Yay! Miki, gde si, brate, šta si mi kupio? Pa čekaj, čekamo 15. mart. Ej, ja sam se, trebao sam da kažem da je danas... Čekaj, sam... dobio si kovertu, sad to nije uredno. Ti stalno da. Hoćeš neke poklone, čovječe, i sad je problem oko 8. marta, ne, dobio, ja ne razumijem. Ne znam u čemu je problem. Ja sam čovjek koji voli pažnje. Ja sam kovert imao potez za 15. mart. Otvori 15. Petni, ko će dočeka 15. čovječ? Pa si, možemo i osim. Nije uvek zmojim kad uđemo, ako da što sam debio. Ne, nego zašto priču o kovertama. A da, to da, kovert, još što volim te kovert. Samo kad nisu, ovaj, nisu plave, plave, da. Plave, roze, bele. Miki, šta ima novo, ako deluješ mi malo izmoreno? Ne, delujem ti u stvari baš sveže, a to je u stvari samo šminka, ovaj, to je moja šauma. šauma, da. Danas sam bio gost, ovaj, ne da eminentnoj televizijskoj stanici, malo smo pričali, najavili smo se. Slobodno kažeš Pink, Pink. Da, Pink 2, ovaj, Pink World emisija, hvala Katarini na pozivu, bilo je jako lepo i prijatno, sa šminkanje ostalo ovaj, njihove emisije. Ja. Tako da ovi koji gledaju nas ovaj, na YouTube-u i video, da ne misle da smo ovaj, pripadni su neki drugi pokreta. Ne, neki je hteo da pohvalim ove šminkere, ne, nije, da, on, nije se lepo izrazio. On je hteo stvari da me malo spusti, da kaže sam propao. Ne! Šalim se. Ne, bre, nego što više. Ne, nikad lepše, viš kako mi je lepa kosa. Kako me pritegla, ko Milko, e, hojha. Ne, malo sam prehlađen što se i čuje, ovaj, vučem još posledice od subote, radili smo jednu lepu svadbicu ceo dan, posledno celu ekipu, bilo je veselo, ali naravno posledice su ostale u obliku ovaj, curenja nosa i malo bilo naravno to već. Da. Znači to, ali dobro. Znači malo više rakice. Subota je dan za alkohol, da. Da li samo subota, da, nedelja pa onda... Pa, nedelju nismo radili srećom, ne bismo ni mogli. To je moderno, novo vremeno, sad idu svadbe ponedeljak u prvak. E, ima i to, zvali smo da radimo 1. maja svadbicu, to je neradni dan od duše, ali ovaj, ponedeljak, tako da, eto, bit će i to. A inače, za 8. marta, kad sam već pomenuli, javit ćemo se, nadam se, preko Larisa, nas sada sluša ekipa, nadam se, dole u Istočnom Sarajevu. Tamo sviramo jedno lepo mjestašce, ovaj Vastala Dački se zove, za one koji to znaju. Već smo tamo bili 4-5 puta i bit ćemo ponovo i bit ćemo 3 dana u Sarajevu, Istočnom Sarajevu. Bežemo dve svirke i javit ćemo se live da. Kad budete. Pozdrav za sve naše prijatelje. Naše drugare iz Sarajeva koji nas slušaju, da. Evo, uspjeli se opetljavanje. Ne, znaš što njega, ovdje me miniraju kad me nema. A još ovo ide live sad, pa a Stanko? Pa ovo je bilo bešenje uživo, ne vrlo. Ne, ja sam zesnula. Ispravit ćemo. Nešto jesi, da, ne bitno. Dobro, ne, mi smo njih zvali iz drugog, nekog mnogo većeg i lepšeg razloga. A to je priprema novog albuma, u stvari novi album, wow. Samo što nije. Novi album, samo što nije, da. Pa evo, već smo pričali o tome u jednom navratu, možda i u dva navrata. Sad je već vreme, ovako, približilo se album Samo što nije. U stvari desilo se da je trebalo već da izađe, naravno kako to kod nas uvek ide u našim uslovima. Međutim, ovog puta je povod zaista jako lep, imamo poziv za podjedan na festivalu. Još ne smo mnogo da pričamo o tome,
ali se ozbiljno šuška da će se nešto desiti već u ovom mesecu, i tako da pesma koju planiramo da izdamo na našem albumu je pesma koja će biti na tom festivalu, ako se festival desi, imam žestoka uverovanja da će biti. Tako da smo pomerili ovaj, da bi jednostavna pesma bila premijer za dana festivala, da smo pre toga da pustimo u eter, tako su pravila festivala. A eto, desilo se i to da ovaj, da smo čekajući skupili još dve ove lepe pesme. Tako da ovo je naša draga Divna Bilovanović, možemo da je pozdravimo ovom prilikom. Da si Divna. Ove, baš smo se juče videli, popili piće, pominjali smo i vas, naravno, pita se da će bude danas sa nama, rekla da ne može da stigne, ali sledećom prilikom hoće. Dakle, njena pesma ovaj, Zabranjeno će se naći na našem albumu kao deveta na CD-u. A kod nas neće biti Zabranjeno, naravno. Biće u maksimalno ispoštovana, ja se nadam, pošto je stvarno sjajna pesma, neću mnogo da pričam o tome, ali pesma koja će nas približiti nekoj mlađoj publici, ja se nadam, malo je ovako, moderan je tekst, meni se jako dopada. Neću da citiram da se neko ne bi pokrao, prvenstveno nju, dok ne zaštitimo to u Sokoju. A desila se još jedna lepa pesmica i baš im iskoristili pobavak u Sarajevu da snimimo ovaj, dole sa sarajevskom ekipom muzičara, takođe jedan onako fini pop. Tako da će na kraju biti 12 pesama. Dobro, znači vi ste u stvari sad nastavili taj neki talas izdavanja albuma, ne kao više single, dva, pa... Pa eto, mi smo imali prošli album na 3,5 godine, ovaj, ista ekipa će nam danas ostati, Music Star Production i City Records, te ozbiljne izdavačke kuće. Ovaj, stali su lepo iza nas, mi smo promovisali ovaj, sta dva singla, kod vas se vrtela i čule su se i imaju lepe reakcije, koliko ja pa znam. Absolutno. Čućemo ih i danas, do sledeće neke ovaj, premijerne pesme, a bit će opet kod vas naravno premijerna. Tako da eto, mi smo odlučili da snimamo album, kad već imamo pesme, omot je završen, spot smo snimili takođe za pesmu koju ćemo promovisati za nekih 70 dana, jer nismo počeli montažu ovih drugih obaveza, ali već od ponedjeljka sedam sa mojim kolegom, ovaj, sa, da, možda i sutra već, nećemo čekati ponedjeljak, sa mojim Zoranom i Stanojskom, koji radim spotove već 6-7 godina, i spakovat ćemo duetsku pesmu s našim kolegom Ilijom Ilićem. Mladi pevač iz Novog Sada, čovjek je ovaj, napravio sjajnu pesmu, pozvao me. I nešto da sada nismo imali neki fazon, ajde kažem, Vlado je bio Željko Vasić, radijski, baš onako interesantno, zanimljivo. I priča je dobra, nije duet samo duet tek tako, nego zaista ima osnovu i u samom tekstu. Mi smo tu ovaj, u priči smo dva ortake, gde on naravno mlađi kao što jeste, ja sam malo stariji, pa ga savjetujem kako neke stvari trebaju u životu, kako baš i ne. Malo bio malo nestašan s nekom devojčicom sa strane, pa eto sad sve niko budu čuli pesmu, pogledali spot, shvatit će čemu se radi. Spot je, kažem, moje autorsko delo, scenarij i režija, njegova je muzika i tekst, tako smo podelili zadatke i mislim da će biti dobra kombinacija. Da, Mikin, ide vam to nekako... A ne, nekako ide sjajno, pazi, ja ne znam šta ne, je. Ne, ali nekako vam ide nevjerovatno, krenulo, da. Nevjerovatno dobro. Znaš šta, pazi, u okeanu tržišne konkurencije jeste, koja nije mala... Jeste, jaka konkurencija svaka čas ima, ali... Da, ali ne, i svi su dobri, zaista, ali ovaj, ono što je najneophodnije, pored dobre pesme, dobre interakcije s publikom, dobrih medijskih publikacija, sreća. E, a vi je imate čenje. Pa znaš šta, pazi, evo sad ako ćemo opet pošteno, mislim, postavimo 20 godina kao band, prvi album izlazi 2003. Znači, ja. Mogli smo možda da radimo i do sad neki Sava centar, neku arenu, da je bilo možda malo više sreće, ali mislim da je sad ova godina naša, da je sreća na našoj strani. Ove, da su neke sa zvezde se poklopile na 20 godina postojanja, da je vreme makar za jedan Sava centar. Ja, ima 20 godina postojanja. Pa band zvanično postoji od 3. januara 1997. godine. Tad je bila prva svirka pod ovim nazivom, Charter. Naravno, ljudi se promenili, ja sam tu ostao jedini. Ovo je bilo nekih 5 ili 6 ozbiljnih postava i svi su sjajni muzičari angažovani s našim najvećim zvezdama, neću sad da ih imenujem, ali su stvarno instrumentalisti na mestu. Ovo, prvi album izašao je 2003. godine i pesma Water Red, koja je naša lična karta još uvek, je iz te 2003. godine. I to je bilo nesebično ovaj, emitovano. To se vrtelo kako će se nikad neće ni na pesmu preteti, jer jednostavno drugačije je bilo vreme. Pa da, mi smo imali ovaj, sreću tu i čast za dovoljstvo da nas je RTS stvarno podržao u tom trenutku maksimalno, da je naša pesma išla u polovremenu utakmice, ja moram da kažem kao veliki navijač Partizana na moju veliku zadovoljstvo, ovaj, za vreme utakmice Partizan ovaj, Real u košarci, kad je rating bio preko 2 miliona, i naravno čuvena ovaj, utakmica protiv Newcastle kad smo ušli u Ligu šampiona, opet je moja pesma bila u polovremenu, tako da je dupla sreća i radost. Super. Navijači Zvezde nek ne zamere, ali tu smo imali najviše rejtinga. Pomenuo malo čas ovaj taj Sava centar, misliš da je to nešto što možda možemo da čekamo ove godine, ipak rano, možda sledeća? Ne, bilo bi stvarno divno i ovaj, ja to sebi negde dugujem i obećavam i mislim da će se voleo da se desi ove godine, album će izaći uskoro, kažem, ljudi će imati priliku da nauče i nove pesme i ove stare, naravno uz par gostiju i par obrada. Mislim da je Sava centar dobro rešenje, tu smo blizu. A možda i dom sindikata, zašto ne renovira se sala, bit će ovo, jako kustično, bit će moderna oprema, tu ima neke kontakte, ali tako, nekih 2-2,5 hiljada ljudi je za sad
naša realna mera. Za sad neke zakazujemo stadione, nije realno, ali tako jedan malo veći kamerni prostor bi bilo to varajući. Sava centar nekako, to dobro i dom sindikata je... Ne, su, super, jedna i druga sala, bio sam na tih koncertima tamo i za sada to mi je cilj, a ako se desi ovaj neko ludilo i sad neki hit u bodevo, bog zna kakav, arena još bliže od Sava centra. Da, u svakom slučaju. E, kad smo kod hitova, pa da čujemo jedan ovaj, hit, no? Ajde da imamo kod... Mislim, imate mnogo hitova, ne, ali prvi među jednak ima. Sad ću da vas ispitam i koji naučio. Ne, pazi, kad bi ovaj, sad rekao kako se zove, možda bi me neko shvatio pogrešno, ali zar ti nije bilo lepo? Da, bolje neka na najavi, molim te, bit će mi nekako prijatnije. Da, ali zaista sjajna pesma. Da je poslušamo još jedna čašica razgovora nakon pesme, reklame i ponovo mi malo da ovaj, najavimo to sve što se ovaj, prognozira vezano za arenu. Da ne bude baš sada centar i dom sindikata. Slušamo pesmicu, vraćamo se u studio i jedan veliki pozdrav upućujemo za Niš i za jednu sjajnu damu za Vesu Bojevan. A neko je zove Breskvica od milošti. Ona nas sad slušaju, uživa i pozdrav za celu ekipu tamo i okruženje oko nje, da. I za moju sestru Aleksandru Sandru, idemo, muzika Charter Benda. E da, vesela emisija danas. E da podsjetimo, ovaj, to jest moj dom vas podsjeća. Kreveti dušici visokog kvaliteta, moj dom, mesto gde se snovi mogu kupiti. 2370490, sajt mojdom.rs, kako to lepo zvuči kad se snovi mogu kupiti. Ja sanju jednu lepu deliku preključa. Zove se Bojana i to je moj san. Jel? Da, da, vidiš kako to zvuči sada. Da, tela sam, primijetila sam tačno kako si ušla, tako mi nekako da sijam, kraču. Sijam, da. Pa imam tu ovaj, sreću nekako, šta ja znam, da sam srećen. E, ali treba da podsjetimo ovaj, naše slušalce i da u Win-Winu preko puta Beogradske arene imaju 15% popusta na sve televizore, dijagonale preko 40 inča i 25% popusta na male kućne aparate. Eto. Koliko idu ćemo... svadbe, da. Sad idu. Tako da, da eto, ovaj, možete da iskoristite priliku. Samo da ti kažem jednu stvar, ovaj, u zadnjih mjesec dana sam pozvan na tri i to već računam, tri glave, čao. Znaš ono kad te neko zove na svadbu, ko je isto kao da ti rekao, ovaj, imaš 100 eura mi pozivaš. To je standardna tarifa. Ovako ti možda nekad i vrate. Ali pa, zop... ja volim svadbe, mislim, naravno kad volim kad ja, nastupam, vrate, ali ne da. Svaki dan. To ja dođe... kad nastupam. A to, a da. A te volim, to su ove income, znači nije outcome. Koliko vi imate sreće, vama plaćaju da dođete da na svadbe, plaćaju vam da putujete, plaćaju vam da uživate, plaćaju vam da obilazite sjajna mesta, plaćaju vam da vas vodu, ne verovam. Pa pazi ovako, ja bih svakome posavetao da pokušao. Da. Ako neko misli da ima talenta, da ima volje, da ima snage, da ima... Pokušao sam ja jednom, pa izbila je opšta tučna kafana. E pa to je, znači, to je 90% će biti taj efekt. Mislim, svi su mene tukli to. Da, pa taj efekt će neće se desi. Tako da imamo zaista najlepši posao na svetu i to je opšte poznata činjenica, ali su tako i vrlo težak. Evo, čak imam o priču koju pričam već 20 godina, a zaista je istinita stvar, ja se dugo šalio na svoj račun, ovaj, tako kad smo imali svirke po 7-8 dana za redom i onda tako uzmem gitaru, ovo sam uveče i krenem i kažem, znaš sam tad živio naravno s roditeljem, bio sam mnogo mlađi, mama, ide sin u rudnik. I tako, jedan dan sin u rudnik, drugi dan sin u rudnik, treći dan sin u rudnik i otvorim novine, slučajno sam čitao nešto druga strana i privuče mi ovaj jedan mali članak pažnju, koji je zaista najteži posao na svetu. Evo, šta mislite vas dvoje sad? Kao ljudi. Da, vidiš, dobro, pitanje. Ja sam, znači, uporedio svoj posao sa rudarskim, misliš da je rudarski najteži posao? Pa pazi, onaj koji je psihički, rad sa ljudima je najteži. Evo, znači, ljudi su, naučnici se bavili time, uzeli su parametre sve, koliko se čovjek potroši na 8 sati koje radimo, mislim, ono što vidite, tih 2 sata na bini ili 4 sata u kafani, to je u stvari 8 sati aktivnih. I resursi ljudski koji se potroše su zaista najveći napori su kod, ajde kažem, prvenstveno operskih pevača, ali smo i mi tu ovaj, odmah iza njih, tako da je najteži posao, u stvari je pevački posao, a drugi po težini je rudarski. Tako sam sebe u stvari u neku ruku i ni podaštavao malo, i, da. A ne znajući. Viš ti, da, hrabar smo mi narod, mi svi idemo da se bavimo onim što je najteže. Svi hoćemo najteže da radimo. Ne, šalim se, kad je čovjek zdrav, kad je odmoran, kad je veseo, kad je sve super, onda je pevanje najveći posao na svetu. Desilo se svima naravno i meni jednom ili dva puta. Kad nemaš glasa, nemaš snage, nemaš volje... Onda ljubičasto sve motiviš. Ne. Onda moraš da pevaš i ne vredi, ne pomaže ništa. Da. Bože voda majko sa ovaj, korita Ivanova, ništa ne pomaže. I to su najteže stvari, bar za mene i najveće frustracije. Jel popiješ po koju kad pevaš? Mislim kad nastupiš. Evo, iskreno, ljudi koji mene poznaju znaju da ne pijem. Ovaj, ali kako onda ti to možeš? Pre svirke popijem
jednu čašicu nekog pića kratkog, sad za pevanje nije dobro ni gazirano, ni dobro hladno, ni dobro pivo, ni dobro vino, znači ostaje mali izbor suženi, znači neka rakica ili viski, nemojte to deca okrivati ispod 18 godina nikako, a ovi ostali možete jednu, a opet treba posle svirke da se vozi, treba se ide tako da ne ide, stvarno ne ide jedan zugin. Mene su pitali skoro baš na nekoj svadbici, kao bilo je super, bilo je ludilo, bila atmosfera, sve, ali sam čuo sutradan ili posle par dana neke komentare, vjerojatno ljudi čitaju svašta po novinama, po portalima, pa kao nemoguće da je on čist pod navodnicima, sigurno je nešto na nečemu. Nemoj izlutiš, što sam teo te... Da, ne, ne, na čemu si ne, ste ne, ne, ne tom retorikom, ali pazi, ako ne piješ, imaš neku interakciju sa, ne znam, 200, 300, 500 ljudi, tako je. Kako ti nije dosadno? Pa nije dosadno, o tome se i radi, znači, muzika je ta koja daje snagu, energiju, ja najviše stvarno volim, možda to sebično, ali najviše volim kad ja pevam. Meni je najzabavnije kad ja pevam, mislim, zato i volim da sviram, volim da radim. Pa čekaj, a šta ti radiš? To jest šta mi radimo isto to? Pa da, svako, mislim... Mi smo još crni čoveče, oni bar imaju publiku, vidite, da, ti nema neki znaš feedback, da sediš sam. Da, ima, evo, zahvaljujući da ga pomenemo prvi put na stanku. Stanku, legendu. Da. Ne, to je definitivno, jeste neka vrsta droge muzika i ta energija koju dobiješ od ljudi, a meni stvarno nije teško da skačem. Dobro, lepo je kad oni daju energiju, a lepo je kad, mislim, ono, ne, bude i kad ih uvode pesma. Ne, bude kad ih uvode pesma, onda se ljudi zahvale i to se zna kako to ide i to fino funkcioniše i da. Samo li tako nastaje ova godina i ono sjajno, zaista. Stižu u opcijevate stotke. Da, u subotu je baš bila, kad se pomenuo Niš, evo od mene isto pozdrav, specijalni za Niš, zato što... Za Bojanu Zdraković. Evo, ovo je za jednu finu gospođicu koja je sad gospođa, a inače iz Niša, udala se u subotu, mi smo bili... Ja slušam usu u Nišu, znaš li? Pa znam. Ali onako malo šire i malo više, nije to sad znam tu par pojedinaca. Ne, imam te informacije i još uvijek nismo svirali u Nišu, ali se nadam jednom ozbiljnom pozivu, tako da eto, ako neko... Posle Zavod Zandra. Pa može i pre. Može. Čekaj, ćeš da nam daš ti neke tu VIP mesta, to kad bude Sava centar? Apsolutno, bit ćete i medijski pokrovitelji i prijatelji. I, znaš šta je jedino, ali evo, mislim, ovo je nevezano za tebe, nego padne mi jedno, dobra tema, Anče, za nas, inače, ja uvek sam onako, ajde, lepo mi je u kafani, ali na koncertima mi je dosadno, vrati, ne može se zapaliti, ne može se pije. Što napravite neku foru, neki koncert, pa da mi tu možemo eto, taj viski to... Pa, ali to radimo svakog dana, mislim svaki treći dan u kafani, tako da... A 3 sata treba... Pa treba. Pa dosadno mi je malo, da? Nije dosadno, nije. Kad je dobro, onda nije dosadno. Ja sam mnogo koncerta gledao u životu, mnogo dobrih koncerta. Super, čovjek ne pije, a nije mu dosadno. Kad porastem, bit ću u Miki. Dobro, tu smo, mi smo generacija, nemoj tako. Da, jesmo, da. Pa mi da jesmo. Pa 22 godine smo. Treće. A, pa ja. Koje treće? Pa to je treće. Jo, da. Dobro, samo treće, već ćemo. Da, treće. To što je 93. nema već. Da. Miki, najavili smo sve što će biti. Naravno, čim album bude gotov, vidimo se ponovo, ti si nekako ovde osjećam već se, naš domaći. Kao da sam domaći, da, hvala na tome, to je vaša zasluga. Hvala. Evo, spremamo spot, kažem, 70 dana, premijeru ćemo postaviti naravno za spota za neku televiziju, ali evo, pustit ćemo Stanka da nam to na YouTube-u tamo okači na vašu stranicu, recimo, to bi bilo lepo i na sajt Bumbu Radija, a očekujem naravno i pesmu u emitovanju premijerno kod vas. Nadam se ja da će to Stanko učiniti sa malim setkanjem u Sunforgeu, da ne bi bilo šta. Da, to je vero. A i mi u Srbiji volimo se malo tračarimo, govorimo. Dobar, pa je tako. Stanko institucija, tako da. Tako da, Miki, hvala ti, a mi idemo, kad već pomenuli smo taj viski vamo, namo malo da pređemo na lake. Da proslavimo dolazak CD-a i nastupujuće koncerta. Hvala. Nove ljubavi, stare ljubavi, živeo kraj, živeo početak. Kako je lepo kad je čovjek srećan. Tako. Da, jel da? Jesam ti ja pričala o vrbobucu? E da, jesam ti rekla, jel vidiš kako sad ti prognoziraš? Češće. Nema čovječe, stvarno. Češće trebaš da pričaš o vrbobucu da bi nam svima bilo lepo i da bude kako treba. Stigao je naš prijatelj Pera, pozdrav Pero. Idemo na pesmicu i vraćamo se posle u studiju, imat ćemo još sjajnih gostiju kasnije.